Gimnazije Pirot iznedrila je još 123 maturanta, među njima su 24 Vukovca. Po tradiciji danas je za sve njih priređen prijem u školi i diplome su im svečano uručene. Većina nastavlja školovanje, a gimnazijski dani utkani su ne samo u njihovo dosadašnje obrazovanje, već i odrastanje. Dosta toga sam naučila i stekla sam prijatelje koje ću verovatno pamtiti za ceo život. Kakve je sada osjećaj kada kao maturant izlaziš iz ove škole? Pa srećna sam. Do negde sam i tužna, zato što ipak nije malo vremena, 4 godine, ali sam jako srećna. Veoma je brzo prošlo i stvarno smo se svi uklopili kao jedna porodica i prijatelji sve i stvarno mi je brzo prošlo i baš nam je žao što se rastajemo skoro. Škola je relativno brzo protekla, imamo najlepše iskustva i zadnje ove 4 godine. Direktorka škole Ivana Kostadinović kaže da je ovo još jedna u nizu gimnazijskih generacija za ponos. Zaista jedna uspešna generacija i volim da kažem da je svaka generacija maturanata Pirotske gimnazije posebna na svoj način, zato što odrasta u posebno vreme i školuje se u posebno vreme, ne možemo porediti na takav način. Ova deca su zaista odrastala i školovala se poslednje 2 godine pod posebnim okolnostima, kao što svi znamo, i zbog toga mislim da i ovaj uspeh koji su postigli, a uspeh je sjajan, ima i veću vrednost. Svečanost dodele diploma uveličali su svojim nastupom članovi hora gimnazije i školskog orkestra. U narednoj školskoj godini gimnazija Pirot upisuje 130 učenika u 5 odeljenja.